Mašu, dođi ovo. Aki, tebe treba da bi pripomogneš kumu. Ovaj, a? Daj, Bože. Dečki, ovako. Slušaj, zadatak je sljedeći. U što kraćem mogućem vremenskom roku sa rukama na leđima, kume, moraš pojesti ovaj komadić torte kako god znaš i umiješ, kume. Rekord je za sad 22 sekunde, što mislim da ćeš ti laganica oboriti. A ako oboriš rekord, kume, moraš skinuti taj rekord, nema druge. Slušaj, kume, Mladožen je obećao neku bocu pića po tvojoj želji, je to pošteno, kume? Možda kume, kum ne zna nije. Dajte pesak za kuma! Ajmo, muzika! Kume, čekaš tvoj znak!